Inače, što se tiče mene, meni dobro podelila muči. Samo čas! I ko se ljuti, uvaj, kruti. E, jebi ga, i ti sam, šta je? Dobro. A samo čas, Milica, Milice! Da, šta komentarišete toliko, jebom? Pokušam trenutak da... Dobar dan svima, ovako, što se tiče podele budžeta, ja sam zadovoljna. Žao mi je što nisi ispunila očekivanja pojedinih. Ali okej, skroz korektno sa tvoje... Ali sam li zlatna ribica da bi mi ispunjavala želja? Skroz korektno sa tvoje strane i okej što si podelila i meni i Mensuru, njemu mali, meni veliki, to je srednji, pardon, i sve je okej, tako da što se mene tiče, ja sam zadovoljna, hvala ti još jednom. Ništa. I još Belija. Aj ovako, da sve kratko... Samo sekundu, da, kratko ću vratiti. Večera, svakako ću ja sve opet da se ponovi. Ja sam dobio mali budžet, okej, zadovoljan sam, ništa sporno, nego samo obrazloženje. Prva rečenica ti je bila da te moj drugar ubacio ovdje, zato sam dobio. Ti njega ceniš, znači od mali srednji... Ne, rekao sam ti kako te poznam i odakle te poznam. Mislim, znam da sam čula za tebe kada sam ušla i to je to. Znači, rekao sam tvoj drugar... Nije, bre. Da, Igor je mene ubacio, rekao sam te tako, znam da sam tako čula za tebe, da sam oček... Ne, pa ne, nego tako osredio razgovor neki. Ne, ne, ja sam rekao, znači, ja tebe tako sam čula za tebe, Ivan, ja sam tek posle možda nedelju dana skontala, si to ti kog mi je pominuo. Da, da, u svakom slučaju, evo, meni nije pa brzo pričam šta da radim. U svakom slučaju to mi je rečeno i to je to. Nisam komunicirala ovde s tobom, nisam pričala i to je to. Ne ubacio, brate, nego sredio je razgovor. Ali imaš neko, ćeš ti da kažeš nešto? Ajde, Denisad. Evo, pozdrav svima. Ja bih se samo zahvalila Martini da me je spoštovala sa velikim budžetom. Bukvalno svaki put do sad sam dobila mali budžet, uvek mali budžet, a ja veliko, visoka sam kao Janjoš, pa šta da jedem? Mislim, onda me kritikuju da sam škrta, da ne podelim ništa, a šta da podelim kad ja gladujem? Poslednje tri dane, šta da podelim? Evo. Uopšte nije smešno, ne razumiješ šta je... Tako da, hvala ti Martina, da ovo nedelju ne budem gladna, pa možeš da mi se obratiš. Rekla sam ti svakako, ako ti nešto bude trebalo, možeš slobodno da mi kažeš. Evo, hvala. Tanija, Tanija! Šta? Tanija! To je to, ne znam ko je što. Aha, ajde. Dobar dan svima, pozdrav za moju porodicu, moju podršku, Marko, volim te. Ja sam zadovoljna budžetom, s obzirom da mi nemamo neku komunikaciju, imala si pravo da podeliš kako god želiš. Ali ono što se tiče vođe, ne samo tebe, nego svakog narednog ko bude na mestu vođe, jeste da kad se dele veliki i srednji budžeti, da se povede računa, da se izdvoji makar po 50 dinara svako, da se skupi budžet za hemikalije do mesto s... Dobro, to je pod broj 1. Samo sekund, mogu da završim. Ona ažurno ide iza svog psa, čisti pere i sve, ona da treba da završi o higijeni, ona da vam kaže. I druga stvar, isto od velikih budžeta da se skupi, znači za devojke koje stvarno se prihvate posla da po 4-5 sati tamo budu u kuhinji i peru sudove za svima i koje se hvataju za toalet, jesam, neću da nabrajam, zna se ovde otprilike koje, da se skupi budžet i njima posebno da se da više novca, a za Sandru Rešić da treba ti malo da ideš u penziju, da uživaš i da se šminkaš i da šetaš grudi, kako si rekla. Samo malo usmeri ove nove devojčice kako da se hvataju metle tamo sunđera i kako da počiste toalet. To je to. Da bar ulaze u krevete pa da nešto vidimo. Tako je. Ja čistim i ulazim u krevete. Ne mogu sve, jebi ga. Da se razumemo, ja podržavam da se šminkate i budete lepe, ali treba da vodite računa o higijeni i da se kuća bude čista. To je to od mene. Ćao! Ko se još javi? To je to, kraj. Sastanak je završen. Hvala Martina. Odu da se presvučemo patike, ako slučajno ja budem trebala da trčim.